Šta još želim da vam kažem? Da. Ovo zamišljanje tih kasnije kad budete krenuli u drugačiju vrstu meditacije, u onu meditaciju koju sam ja kasnije radila, znači kad sam počela raditi sa učiteljem, onda mi je on dao u fazonu samo sedi i zatvori oči i pokušaj da isprazniš um 5 minuta. I ja, znači, bez ovog spuštanja u alfu, ništa, sad samo to, pošto ovo sam već uvežbala uveliko. I onda ja kao sela i kao zatvorila oči i sad ja kao očekujem sad tu. Ja sam u meditaciji, nema misli, nema ničega i tako dalje. Ja otvorim oči, pogledam na sat, ono prošao minut. Nisam ni minut bila u meditaciji. Ja kao, šta je? Ajmo nazad. Ja imam još 4 minuta. Znači, nemojte se to reći uopšte. U startu od silne želje, od silne napetosti, od silne našeg tog dosadašnjeg verovanja da smo mi nesposobni da meditiramo, da mi ne možemo da zaustavimo um, nama to u startu izgleda tako dugačko, jedan minut mi je bio oko 20 minuta, a ne oko 5 minuta. Međutim, malo po malo dok vi to vežbate, bit će vam ono kao 20 minuta u meditaciji kao 1 minut. Jer kad jednom se opustite i date sebi dozvolu da to nešto uradite bez onako nekih naprezanja, opušteno, normalno, onda vam to tako prije da ne želite da izađete iz meditacije uopšte. Evo, šta je kod isto i silna metoda sam to uzela? Pri izlaska iz meditacije. Nije dobro odmah ovako, nego je dobro da se malo kao vratite u budno stanje, što bi rekli, u ovo takozvano normalno budno stanje. I tu vam preporučujem da za izlazak iz meditacije koristite isto taj deo silna metoda, gde oni kažu, ja koristim mnoge metode, tako nema se čudite što ja sam pobrkala, uzela od svih nešto što mi se sviđalo. Svi su oni u pravu, samo što vi onda uvek pravite svoj sistem, to budete sigurni. Svaki rad na sebi je pravljanje novog sistema. Zato i postoji toliko knjiga o radu na sebi i izgleda kao da svako piše o radu na sebi. Neka piše, svako piše svoj način, jer svako izgradio svoj način. Možda vama treba moj način, možda vam treba neki drugi način. Ok. Znači, izlazak iz alfe, iz meditacije ili iz alfa stanja uma, tu ide, kažete samom sebi, počnete da brojite od 1 ka 5. I onda idete 1, 2, 3, otvarate oči, 4, 5. I sebi kažete, izašao sam iz alfa stanja uma, potpuno sam budan i osjećam se mnogo bolje nego ranije. I sebi date par sekundi da se tu malo opustite, da se istegnete, rastegnete, ne bi li vam se čula vratila u ovdašnji svet. Eto, mislim da sam vam sve rekla za taj... meditacija za početnike. I za početnike i za one koji nisu početnici, svi ovo mogu da koriste. Znači, nadam se da sam malo pojasnila i pojednostavila sve to. I molim vas, obratite pažnju, što se, evo vidite kako ja sad sedim. Eto, to sam isto vežbala pri sedenju. Znači, jednu nogu stavim uz, a ovu drugu stavim preko. Pa onda kad me ta zabori, ja promenim. Jednu stavim ovdje dole, jednu stavim gore. Imate kod jogija, kod objašnjavanja poza, imate da vam je ova noga ide skroz do genitalija. Ko može, može, ko ne može, ne može, nema veze. Onda ova noga bi trebala da ide preko ove, kažem, zbog tog meridijana i akupunkturne tačke jetre. Ali... može, može, ne može, ne može, ali može se vežba, evo, stavite ovako i izvučete zadnjicu i sednete. Ok, na gore, normalno. Eto, to je to.
o meditaciji. Nadam se da ćete da probate i da vidite. Ako ništa drugo, vežbajte ovo. Sad ja vam utičem na vas, ali preporučujem. Vežbajte opuštanje tela. Vežbajte disanje s vremena na vreme. Vežbajte da sedite ovako. Vežbajte da držite kičmu ispanju. To ne samo kad sedite ovako u meditaciji, nego idete ulicom ili kad radite nešto pa primetite da se vam ono, da ste se povijeli, samo podignite, rastvorite rebra, podignite grudine gore. To je vežba iz trbušnog plesa, ali je odlično. Znači, idete, perite sudove, osjetite da ste se nagrbili, zgrbili, pardon, raširite noge, nagnite pukove na sudoperu i ispravite rebra. Znači, svaku priliku moguću koristiti da ispravite rebra, zašto od naše kičme nam sve zavisi u našem telu. Ako nam kičma nije kako treba, tako da kažem, organi pate, tu nema priče, to su svi nervi. Svi koji idu gore prema našem centru, koji ga bolje nemamo. Tako da se to možete da koristite za početak, ne morate odmah sad kao da idete u meditaciju, ne morate. Opuštajte se i to je vrsta meditacije. Hodite ulicom i obraćate pažnju na svaki svoj korak, to je isto meditacija. Perete sudove, obraćate pažnju na svaki sud, kako dodirujete, kako ga čistite, to je isto meditacija. Dinamička, ali i meditacija. Znači, eto, nadam se da sam vam pojasnila. Uživajte, vidimo se. Ćao!